U životu postoje lekcije koje je potrebno blagovremeno naučiti kako bi se sa nekim situacijama i izazovima lakše nosili. Vaspitanje koje nosimo iz kuće, ali i odrastanje i socijalna sredina, čine da neke lekcije koje su nam neophodne da bismo olakšali življenje naučimo nekada i sa zakašnjenjem. Psiholozi tvrde da postoji 9 životnih lekcija koje je važno naučiti blagovremeno, kako bismo kroz život išli spremniji i sa manje stresa se suočavali sa izazovima. Novac ne čini sreću. Novac je sredstvo da zadovoljimo neke životne potrebe. Kupimo neke stvari koje će nas na momenat učiniti srećnijim ili ispunjenijim. Ali nas u suštini neće usrećiti. Postoji mnogo ljudi koji žive sa malo novca, a imaju ispunjene i srećne živote. Sa druge strane, postoje ljudi koji imaju ogromne svote novca, a koji vode prazne živote i nesrećni su. Novce možete kupiti skupu jaknu i cipele, priuštiti sebi veliku kuću, skupi luksuzan odmor, ali sa njim ne možete vratiti izgubljenu ljubav ili zdravlje, izlečiti usamljenost i platiti osjećaj sreće. Budite realni sa vremenom. Često mladi ljudi imaju potrebu da sve dobiju sada i odmah i da svaku važnu odluku treba da donesu baš kada su zamislili. Smatraju da bi trebalo da donesu sve dugoročne odluke, naprave planove za budućnost. Usporite, nemojte žuriti. Pustite da se život odvija prirodnim tokom. Pričekajte malo da vidite gde će vas to odvesti i dajte sebi vremena da shvatite gde su vam granice i kolike su vam mogućnosti. Planiranje je bitno, stoga imati ciljeve i težnja da ostvarite iste je za pohvalu, ali nema potrebe toliko da žurite. Jedino čemu vas to vodi je sagorevanje na putu ka cilju. Ne očekujte da vas svi vole i da se svima sviđate. Ne moraju svi da se slažu sa vama, niti je obavezno da se svima sviđate. U ljudskoj prirodi je želja za pripadnošću i ljubavlju, potreba da bude poštovan i cenjen. Da biste bili srećni, potrebno je da budete svesni stvari oko sebe i ljude prihvatite takvim kakvi jesu. Drugi vam ne mogu dati potvrdu koju tražite, a to je da ste vredni ljubavi. To morate učiniti sami. Zato ne bi trebalo da vam se život svede na ugađanje drugima, nego na prihvatanje sebe i svojih kvaliteta. Vaše zdravlje je najvrednija imovina. Zdravlje je neprocenjivo blago. Uvek ga cenite, negujte i štitite. Mladi dobro zdravlje obično uzimaju zdravo za gotovo. Mnogi ljudi tek kada se razbole shvate ovu istinu. Zato naučite što pre da počnete da vodite računa o svom zdravlju i da budete zahvalni ako ste dobro. Ne možete uvek da dobijete ono što želite. Život je ono što se događa dok si zauzet pravljenjem drugih planova, rekao je John Lennon. Bez obzira na to koliko pažljivo planirate i koliko se trudite, ponekad stvari jednostavno ne idu onako kako vi hoćete ili kako ste zamislili. Ponekad naši snovi propadnu i potrebno je da naučimo da se to dešava sa razlogom. To nam se dešava da bi nam se otvorile neke nove mogućnosti koje će biti bolje za nas. Ili da bismo kroz to što nismo dobili, a hteli smo, naučili neku važnu životnu lekciju. Svet se ne vrti oko nas. Vi niste centar svemira. Vrlo je teško sagledati svet iz perspektive drugačije od lične, budući da smo uvek fokusirani na ono što se događa u našim životima. Normalno je da se tako ponašamo do određene granice, ali nekada je potrebno da obratimo pažnju i na ono što se događa oko vas i kako stvari koje vi činite utiču na druge ljude i na njihov život. Nije sramota ne znati. Nije se još rodio neko ko zna baš sve. Nije sramota reći ne znam. Pretvaranje da ste savršeni ne čini vas savršenim. Samo vas čini neurotičnim i tera da se pretvarate da je savršenstvo moguće. Mnogi ljudi misle da je sramota priznati da nešto ne znaju i da su nesigurni. Takvi ljudi su puni nesigurnosti i kompleksa, kojima guše one koji su se zatekli u njihovom okruženju. To je odluka nezrelosti, a posebno je opasno jer ne postoji potreba da se preuzme odgovornost za postupke. Oni koji ne znaju, a neće da priznaju, vrlo često se ponašaju nadobudno i bahato. Mala ranjivost nas čini čovekom.
i doprinosi da se bolje povežemo sa drugim ljudima, da budemo poštovaniji. Ljubav nije samo osjećanje, već i izbor. Zaljubljenost je jedno, a ljubav nešto sasvim drugo. Nalet početnog uzbuđenja i strast koja ubrzava puls ne traju dugo. Ali to ne znači da dugotrajna ljubav nije moguća. Ljubav nije samo osjećaj, već i odluka da nekoga volimo uprkos njegovim osobinama koje nas ne oduševljavaju. Odnosi zahtevaju rad. Ponekad to ide lako, a ponekad i ne. Na nama je da izaberemo kako ćemo se ponašati, razmišljati i govoriti u vezi. Ne uzimajte ništa zdravo za gotovo. Ova lekcija je možda najvažnija. Često ne cenimo ono što imamo dok to ne izgubimo. To uključuje zdravlje, porodicu i prijatelje, posao, novac. Naučite da budete zahvalni na onome što imate, da to cenite i u tome da uživate.